Prošlo je 6 godina i ja moram da nastavim dalje i zbog sebe i zbog svog sina. Sud proglašava Srđana Stefanovića krivim za teško delo protiv opšte sigurnosti. Šta se desilo te noći? Nisam ja taj čovjek sa kojim ti treba da razgovaraš. Nataša Vranješ kod nas je zavedena kao nestala. Sašu Kolara možeš odmah da otpišeš. On je stradao u požaru u klubu Jedan izlaz. Saša. Kako znate da je ovo Sašino telo? Ko je radio DNK analizu? Ja sam inspektor Dejan Štrbac. Samo klimnite glavom ako ste ga skoro videli. Pa da joj kažeš? Šta da joj kažem? Zašto je Saša bio ovde? Zašto je bio hospitalizovan? Ja stvarno mislim da za tebe nije dobro da otključavaš ta sećanja. To je bre bolesna žena, ti će je verovati. Znaš, ti si mi najveća misterija ovdje. Ponekad imam užasnu krivicu zbog svega. Šta se desilo te noći, Viktore? Znam da znaš.